Dobro večer, ja sam Irina Ivić, vreme je za kulturni dnevnik. Iz večerašnjeg izdanja kulturnog dnevnika izdvajamo. U art klubu Sava centra predstavljena zbirka Pesme šaputanja Zorana Dašića Daše. Stihovi koje slušamo u izvođenju grupe Legende autora Zorana Dašića Daše objavljeni su u zbirci pod nazivom Pesme šaputanja. Knjiga će se uskoro pojaviti i u prevodu na švedski i francuski jezik. Treća knjiga poezije Pesme šaputanja Zorana Dašića Daše sadrži ne samo stihove koje je verna publika njegove grupe Legende već imala prilike da čuje, već i 10 potpuno novih. Kompozitor i pesnik Zoran Dašić kaže da ceo svoj život živi između knjige i muzike. Ja pričam svoj život, ja zaista mislim. Svako od nas doživao te neke trenutke i sreće i tuge, mislim, ono je bio ostavljan i bio je zaljubljen i bio je ovako i onako i srećan, nesrećan. Ovi, svako od nas nekog dana trenutka. I jednostavno, svi oni koji imaju strpljenja da saslušaju to što mi pevamo i sviramo, jednostavno, bar u 10 pesama od ovih preko 100 koji smo snimili, će naći sebe. Promocija nove zbirke pesama bila i prilika da Daša dobije i člansku kartu Udruženja književnika Srbije. Da mi je to neko rekao pre 20 godina, mislim da ne bi vero, pre 30 godina. Ipak mislim da sam ja jedini na ovim prostorima koji je u oba udruženja. Možda imaš neka, ali ne znam zaista. I kompozitora i književnika, to je već ozbiljna priča. Legende se ozbiljno pripremaju i za koncert 7. februara u centru Sava, kojim tradicionalno već 21 godinu počinju koncertnu sezonu.